I kada smo potpisali ugovor, zaista smo sa jednim entuzijazmom krenuli u realizaciju aktivnosti i postoji životima. Što se tiče ovog projekta, on je koncipiran na tri vrste aktivnosti. Te tri vrste aktivnosti, prva je zasnovana na izradi jednog vodiča kroz preduzetništvo, o kome ćemo nešto kasnije malo više reći.